kaže to. A narod... A ne, po trčku treba. Zoli. Zaboravio sam da ima i dalje po trčku. Slažem se za neke stvari. Miljana spava, jel da? Ma da. Da vežba malo ruke, Zola. Bože, to je dobro za ruke. Samo mene je strah sjest u to biješ. Ona je veoma smišljeno provukla dvije, tri osobe po čoškovima da narod zna. A onda predstavlja kako ona to ne potiče namjerno. To se znalo napolju kad sam ja ušao, bre, ja joj rekao. Ja joj rekao kad sam ušao, napolju je pisao. To se znalo prvi mjesec u leta se već znalo. Napolju, da. Pa ona je to mišljeno, a ovdje, a Đedoviću, ovdje ona ne potencira da bi ispala kako ona to ne želi predstaviti. Ne, nego da takvi ljudi ne bi pričali o tome na takav način. Ne, evo ovako. Marko, samo malo. Da pa nema samo rečenica. Malo, ja moram pročitam pismo, okay. Druže. Zakup će da se nakači drugim ljudima. Izađi da napolje pa pričaj. Ona kroz jedno izlaganje na kraju kad ono priča o svojim... Samo malo. Ajmo, Irma, svi Marko, izađi! Marko, molim te, izađi napolje. E, Marko! Marko, moram da čitamo šta ti je, brate. Čekaj da... Pa, brate... A mora veliki šef je poslao pismo. Da. Aleksandra! Nismo pizzajza, nego moram da... Ovo mi je obaveza. Ti koli sam i autističan! Ovo mi je obaveza, druže, šta ti? Izađi ispred pa se svađe, bre. Ja nemam dragi za... Pa ne mogu tebe! Dragi zadrugari, veliki šef vam šalje novac za nedeljne troškove. 17 zadrugara treba dobije 2000 dinara. 10 zadrugara treba dobije 3000 dinara. 6 zadrugara treba dobije 4000 dinara. Vođa je taj koji će sad odmah odlučiti ko treba dobije koliko novca i vođa mora razdeliti novac onako kako sam misli da treba. Napominjemo da je vođa obavezan da obrazloži podelu budžeta i da se tačno mora znati i vidjeti ko je i zbog čega dobio koliko novca. Evo ovako, ja sam prošao...